No šta radiš? Momci, ponašajte se normalno, inače vam se devojke nikada neće vratiti. Trener Rebi, mi smo tim od Zečica i devojke će se uskoro vratiti. One nas vole, obožavaju. Dečaci, devojke su ozbiljne, a ne budale kao vi. Vreme je za odrastanje. Uozbiljite se. Trenirat ćemo, okej. Okay. Momci, pustite se, okej. Okay. Da, košarkaši su kao u vrtiću, pretvaraju se da su cool, ali njihovo ponašanje govori malo drugačije. Da, a naši momci su odrasli, pametni i ozbiljni. Ja ću prvi da popijem. Ne, već ja. 1, 2, 3. Zdravo naši zečići. Zdravo naše devojke. Zdravo, devojke. Košarkaši, ponašajte se kako treba, vi ste odrasli. Društvo, znate da Zečice drže obećanje, dakle, sutra će biti zabava u kući Zečica. Dobrodošli ste. Konačno ćemo se zabaviti, ali kuća nije gumena pa neće svi stati. Dolaze samo ljudi koji uzmu srećnu kartu. Imaju žurku u kući Zečica. Čula si, mi ćemo uzeti kartu. Šta ako dobijemo srećnu kartu? Nećemo ići tamo. Zašto? Ne smete mi žurka ni zabava. Dakle, društvo, zaista je lako povući srećnu kartu. U ovoj torbi su zelene i roze karte. Ko izvuče zelenu kartu, nažalost, neće ići na žurku. Ko izvuče roze kartu, doći će na sutrašnju žurku. A takođe, ne možete da gledate, okrenut ću kesu. Aj, Zečice, ima i sutra žurku. Pa šta, mi nećemo ići tamo. Aj, nisi razumeo. Možemo ponuditi našu uslugu. Napravit ćemo limunade, koktele i zabaviti se. Okej, okay, ništa, idi onda. Okej, okay, donosim dve ružičaste za nas. Košarkaši, morate da ustupite mesto devojkama. Okej, okay, devojke. O, Dijana. Imam roze. Ja imam zelenu. Karina, ova zabava će biti bez mene. Ništa, Meri, nemoj da se nerviraš. Možda ti se sledeći put posreći. Ko sada vuče? Mogu li ja? Da, pica, možeš, ali nisi u našoj zajednici. Razgovarat ću sa Ajsom i nagovoriti ga, pa ćemo uskoro biti u vašoj zajednici. Okej, uzmi. O, izgleda da ti ideš, ali Ajs ne. O, moj Bože, idem na žurku bez Ajsa. Ajs, izvukla sam samo jednu roze kartu, moram da idem. Ne, pica, ja idem jer imam mnogo više iskustva od tebe, u redu. Šta? Aha. Ok, društvo, imamo dve osobe. Koji sledeći? Ja. Da. Pa, košarkaši, ko će od vas ići na žurku? Osjećam da je ružičasti. Smajl, požuri. Tijena, čekaj, evo. Ružičasti, ružičasti. Da, super. Roza, da, da, plesat ću sa tobom na zabavi. Dakle, dolaze nam tri košarkaša. Zakat, ne nerviraj se, sledeći put će biti više sreće. Majo, nemoj da igraš nisak i molim te, stvarno te molim. Dijana, zar da zaboraviš trenera Ebi? Trener Ebi također želi da se zabavi. Da, treneru Ebi, naravno. Biću bez dečka na zabavi. Ništa se neće dogoditi između mene i Zakata. Majo, strpljenje. Ono što se ne uradi, još je bolje. Maskoto, vuci. Maskoti je potrebna roze karta. Roze. Blago tebi. Čestitam. Trener Ebi. Roza, dečaci i devojke, bit ćete pod mojom kontrolom. Dođemo, o, to smo i zaslužili. Pa vidi, nisi imao sreće uopšte. To će vola, devojke, zašto to nismo smislile? Pa, zato što nemamo gde da pravimo žurke. Zapravo ne, moji roditelji odlaze u planine na nedelju dana i moja kuća je potpuno pod našom kontrolom. Možemo li mi vući karte? Šta? Žabe, jeste li ozbiljne? Niste u našoj zajednici. Samo ljudi koji su u zajednici Zečica mogu da vuku. Možda ćemo se posle zabave u kući Zečica pridružiti vašoj zajednici. Ne želite da nam date ni šansu. Izvinite, žabe, ne želimo da nam upropastite zabavu, zaista. Znamo kakve ste zmije. Nemate šta da radite u kući Zečica. A ni vaši momci takođe. Definitivno ću pobediti. Ne, nećeš. 1, 2, 3. Dakle, društvo, kogod bude sutra na žurci, dres kod je roze. I malo li pršavih dodataka. Čekamo vas. Vidimo se, bebe. Momci, možete da mi date pola karte? Ne, izvukao si zelenu, idi kod žaba. Tomo, jel mogu da budem tvoja pratnja? Ne. Okej, vi niste uopšte cool, prijatelji, nikakvi ste stvarno. Čuješ li to? To je gladni slon koji traži da se nahrani. A ovo je lav sa povređenom šakom. Spašavam životinje svaki dan i potrebna mi je vaša pomoć. Vratimo ove životinje u vrhunsku formu i izgradimo domove za svaku od njih.
Preuzmite našu igricu sada, naše prijatelje životinje vas čekaju. Ima, reci mi da se ništa neće promijeniti, da će sve biti kao pre. Loren, ne znam, vidjet ćemo tvoje ponašanje. Znala sam da je tvoj brat sve pobrkao. Upozorili smo te, Loren. E pa niste me dovoljno dobro upozorile. Dođevala kako me nervira ovaj kostja. Loren, ako ćeš toliko vrištati, raskinut ću sa tobom. Gigi, volim crveni manikir, to je tako strastveno. Tomas, jel ti se sviđa? Ja mrzim crveno. Mrzim kada ti se nešto ne dopada, ovo je cool. Rekla sam ti da nalakiraš nokte bezbojnom ili svetlo roze, ta je lepa. Gigi, ne želim da se prilagođavam Tomasovim ukusima. Društvo, ćao svima. Devojke, ja sutra imamo žurku u kući Zečica. Dakle, svi iz naše zajednice, vucite kartu. Ko izvuče ružičastu kartu, dolazi na zabavu. Rizikujte, Zečići. Što su Zečici? Dima, jesi li zaboravio? Ja sam u zajednici Zečića i ići ću na zabavu. Vuci srećnu kartu, dušo. Da, hoću, Dima, i ići ću na žurke bez tebe. Devojke, ja mešam, vi vučete. Roza. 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 Čestitamo, devojke, dolazite na zabavu. Stvarno imate sreće. Luzeri, vi ste članovi zajednice, ne stidite se, dođite da vučete kartu. Hajde. Jej. Moji crveni nokti će osvojiti sva srca na zabavi, razumeš, Tomas? Tomas, što ona to pokazuje? Srednji prst, ona to uvek radi. Tomas, reci joj nešto. Šta da kažem, to je Julija. Znam, izlazio sam sa njom. Da vidimo ko će imati sreće. Idem na zabavu, to vidi Julija. Ja ne idem, zelena. Julija, to je za srednji prst i zbog tog crvenog nokta. Nisi uspela, Julija. Ljudi, ko ima ružičastu kartu? Imamo. Odlično, čekamo vas na sutrašnjoj zabavi u kući Zečica. Također kodeks oblačenja roze. I pufnasti dodaci. Vidimo se. Ćao. Dođevola, ja ne idem. Zabavi se, Loren. Ljalja, to je zapravo moje mesto. Ne, Jano, to nije tvoje, to je mesto školskog administratora. A ti si sada u zajednici Zečica. Alane, sklanjaj se odavde. Kakva je ovo jeza? Kostja, vratio si se. Ljalja, ko je to? Alane, objasnit ću ti kasnije. Dakle, narode, dobrodošli u školu za tinejdžere. Zdravo, brate. O, moj Bože. Loren, jesi li je videla? Hvala, Dima, za sve. Kako je cool osjećati se drugačije. Dima, dakle, postaćemo šampioni. Definitivno, Kostja, napravit ćemo pravu školsku žurku. Da, Zalina, izgledala si bolje kao zombi. Slažemo se. Devojke, vi se meni jako dopadate. Nadam se da ćemo se uskoro sprijateljiti. Loren, nema izbora. O, Zalina, postala si tako tvrdoglava, kao buntovnik. Loren, to je devojka mog prijatelja, tako da bi trebala da postane i tvoja prijateljica. Vidjet ćemo da li ćemo se družiti. Savetujem vam da mi se obraćate sa poštovanjem, jer mi je bilo dosta ruganja. Razumeš li? Narod, ovo treba proslaviti. Idemo da popijemo toplu čokoladu. Hajde. Nećeš se hvaliti ovdje, jel ti jasno? Vidjet ćemo. Nema više zombija u ovoj školi. To je tako čudno. Jano, nije čudno, to je dobro, zato što su me jako nervirali. Mene isto. Ali nisi ih ni upoznao. Ali ipak. U redu, golupčići, vi ostanite ovdje, ja idem da vučem srećnu kartu, zato što idem sutra na žurku Lady Zečica. Ćao. Nadam se da je nećeš izvući. Dakle, devojke, ljudi su okupljeni na zabavi. Maja, zapiši sve što nam treba. Dakle, upiši mojito od jagode. Pite sa jagodama. Kolačići od jagode. I čaše od malina. Pišem. Čaše od malina. I također, Maju, piši krem od jagoda i krekina. Nastja, noge će ti biti debele od tog krema od jagoda. Majo, moje noge se nikada ne goje. Kako zabavno, kako će svi biti obučeni, jedva čekam da vidim. Nadam se da se svi pridržavaju dres koda. Devojke, mislim da dali. Košarkaši i roze bit će malo čudno. Možda dođu u roze pidžamama. Da, Majo, dobra ideja. Napiši roze pidžame za košarkaše. Ok, razumem. Da, i napiši da nam treba cool DJ. Treba dobra žurka da bude. Devojke, tako cool. Žurka u kući Lady Zečica. Glavna stvar je da nam trener Abby ne smeta. Mike, molim te, smiri se. Sve će biti u redu. Abby, znam šta radim. Devojke, pokušala sam da ga zadržim, ali nisam uspela. Učitelju, Mike, to je svačionica za navijačice. Vidim vas ovdje prvi put.
Šta se desilo? Devojke, sve sam saznao od zabavi. Majka, ali bit ću ja tamo i sve ću ih kontrolisati. Kako ne razumeš to? Učitelju Mike, da li vam smeta nešto u vezi sa žurkom vikendom? Devojke, smeta mi što ne pravite žurku za sve. Učitelju Mike, ljudi koji su vukli srećnu kartu idu na zabavu. Devojke, žalile su mi se žabe da ih niste pozvale uopšte. Mike, žabe, razumeš li kako se ponašaju prema devojkama? Ne mogu da ih podnesu. Znate šta, učitelju Mike, ako bi žabe htjeli da dođe na našu zabavu, neka onda izvlače srećnu kartu. Ali kada su ostali vukli kartu, sedele su i pravile grimase. Sofija pitala, ali su je ostale žabe izneverile. Zašto da pozivamo žabe? Nisu nas zvale na svoje zabave, a zapravo zečice i žabe su skroz različiti. Ne družimo se. Kako ne razumete? Maja je u pravu. Mi smo zečice navijačice, a oni su potpuno druge timske žabe. Oni su naši protivnici. Šta će na našoj zabavi? Sve će snimati telefonima i objavljivati na društvene mreže. Šta da kažem, devojkama žabama, one tamo plaču. Učitelja Mike, devojke, imam novosti za vas. Maskoto, nemoj reći da su loše vesti. Dakle, žabe daju zelene karte svima i govori da će njihova žurka biti mnogo više cool i da će piće biti besplatno. Žabe plaču, Mike. Žabe nikada ne plaču. One samo sve zabrljaju. To su one. Zašto nisam iznenađena? Znači, meni nam više ne treba. Majo, treba nam. Biće zabava u kući zečice, razumete? Da, zečice imaju zabavu i žabe imaju zabavu. Savršeno mir, ljubav i harmonija pre svega. Zašto je Mike toliko naivan? Pa, devojke, idemo da uzmemo od žaba zelene karte. Zabavljaćemo se na našoj zabavi i onda ćemo otići da vidimo šta se dešava kod njih. Ako odemo na njihovu žurku, verujte mi, neće nam prirediti dobro iznenađenje. Neće biti dobro. Tođavo, zašto nas uvek kopiraju? Kopiraju jer nemaju dovoljno mozga. Da, koji mozak one mogu da imaju? Dakle, meni spreman? Da. Devojke, predlažem da odete i vidite ovo smeće. Tamo žabe prave stvarno haos. Ima da im napravim pakao. Kao sad. Dođite, bit će tako zabavno. Biće super, evo karte. Još jedna zabava. I bit ćemo zajedno na njoj. Devojke, dođite, bit će to najbolja zabava. Društvo, uzmite karte, ne morate ništa da vučete. Sve je besplatno. Da li ljudi iz zajednice Zečica mogu da idu na žurku? Idi, nije me briga. Tomas, ne razgovaram sa tobom. Super, dve žurke za vikend, sviđa mi se. Nama takođe. Hej, aj, tri dobro čokolade za nas. Nema više brokoli. Konačno. Veganska pizza za moje prijatelje. Društvo, jako ste lepi, baš je neobično videti vas ovakve. Taj, daje vam 50% popusta na prvu kupovinu. Šokiran sam, nikad nisam vidio našu sestru ovako. Prokletstvo, kakav pogled. Tako je bezobrazna. Da, samo nas gleda i ne želi ni da priča sa nama. Uvređena je. Dakle, društvo, dođite. To će biti zeleni meni. Kodeks oblačenja je zelen. Svi dolaze u zelenom. Imaćemo smuti od kivija i sladoled od pistaća. I pizza sa spanaćem. Da li ćete doći? Da! Kostja, jesi li čuo? Svi su pozvani na zabavu. Dugo se nisam zabavljala. Moramo da idemo. Žabe, dve karte za nas. Tri karte. Izvolite vaše stvari. Pica, idi kod žaba i reci da dolaziš na njihovu zabavu. Ajs, neću da idem sama na žablju zabavu. Ja ću poslužiti zečice, a ti žabe. Saradit ćeš novac. Ajs, onda da se zamenimo. Ja želim da idem na zabavu sa zečicama. Sve je odlučeno. Ja zečice, ti žabe. Još si ovde, idi kod žaba. Ajs, ne znam da pravim picu sa spanaćem. Daću ti recept. Košarkaši, jeste li uzeli kartu od žaba? Kako to mislite? Žabe su odlučile da nam zeznu zabavu. Odlučile su da razbiju našu zajednicu svojom. Neće to uspeti. Svi znamo da je vaša žurka mnogo bolja. Doći ćemo na vašu žurku. Pa ja? Gde su žabe? Blizu armarića? Ne. Zanimljivo. Čujem ih u kafiću. Hajde da vidimo. Nećemo se mešati u tuče devojka, samo ćemo slušati. O, žabe, jeste li ovde? Stvarno smo umorni od vas. Zašto uvek morate da nam kvarite zabave? Dakle, ko je uzeo zelenu pozivnicu? Ko će na žablju zabavu? Iznaćemo na videlo. Stvarno ćete ići na ovaj zeleni plagijat. O, zečice, tu ste. Tračevi se prebrzo šire, da. Svi idu na našu zabavu, da. Možete li zamisliti, svi žele da idu na obe zabave. Dakle, zečija zajednica, dignite ruku ako idete na žablju zabavu. Izvinite, žabe, mi smo se predomislile. Ne želimo da budemo izbačene iz zajednice zečića. Predomislile smo se. Šta? Ali pristali ste. Nikad se nećemo predomisliti. Zaka, spusti ruku, nisam ni sumnjala u tebe.
Društvo, zamolila bih vas, ako ste u našoj zajednici, budite lojalni. Izdajnici će napustiti našu zajednicu. Društvo, svi koji ste sa nama, čekamo vas na žurci Lady Zečica. Vidimo se uskoro, bit će zabavno. Društvo, vi stavite like, pretplatite se na kanal, kliknite zvonce i čekajte nove cool epizode. Vidimo se svi, ćao! Ćao! Dakle, Ais, izgleda da ću ja imati slobodan dan. Nema žurke žaba. Ne, Pica, ti ćeš mi pomoći. Ais, rekao si mi da se sam snalazi. Bez mene. U redu, Pica. Hoću, okej. A kako da te ostavim? Najbolja si. Dakle, devojke žabe daju svima zelene karte i govore da će njihova žurka biti mnogo više cool nego vaša. Žabe su zle. Devojke je tako cool. Zabava u kući Zečica. Glavna stvar je da nam trener Ebi ne smeta. Mike, molim te, prekini. Devojke, Mike, devojke, stani. De. Dodaj. Dodaj. Hahahaha.